Ja čitam Katarinu pisam. Mama moje sinče, ono što osjećamo ja i tata dok ti gledamo na farmi teško je opisati sa par reči. Malo moje žuto pile spava na slami dok ti je majka i onako i u onako toploj sobi stavljala čebence da bi ti bila još toplije. Čerice, dobro se drži, ti znaš da ti je majka rekla nesporazum razreši rečima, ali suze da vidim nikako. Inače, eto me za par sati u Lisovićima. Kada izađeš zbog ove nesanice, a sve zbog tebe, častit ćeš me. Da, jer sam dobila bore zbog tebe. I za kraj, ti znaš da te volimo, živimo za tebe i štipkanje nećeš moći da izbjegneš. Posle svega, pozdravljaju te svi oni koji voliš, koji znaš, ali oni koji tebe znaju, a koje ti ne poznaješ. Malo naše žuto pile, najviše na svetu, vole te mama i tata. Ja čitam Bakijevo pismo. Samo moment, da vidim da li Katarina želi, može, hoće nešto da kaže. Najviše vas volim na svetu. Mene? Tebe ne.